Gospođo Colić, radite na oplemenjivanju prostora u svim objektima predškolske ustanove Čika Jova Zmaj. Evo, danas smo u vrtiću Crvenkapa i nije mali povod, ovo dvorište sve više i više dobija onako pravi, bogat sadržaj potreban deci u ovom uzrastu. Jeste, u ovom trenutku se nalazimo u Crvenkapi. Razlog je donacija koju smo dobili od firme Henkel, vrednost donacije je 550.000 dinara. Dobili smo jednu lepu dečju igraonicu koja je oplemenila naš prostor i mogu da kažem da je igraonica došla u pravo vreme, jer baš u ovom delu dvorišta nismo imali tako nešto lepo. Inače, u drugom delu dvorišta imamo sprave koje već deca koriste.